Ako vam je uskoro rođendan i potrebna vam je torta, a sezona jagoda je još uvek u toku, od srca vam preporučujem da napravite baš ovu tortu. Za ovaj kolač pripremamo prvo koru i pripremili smo jaja, šećer, gustin i sirće. Potrebno nam je 10 jaja i od 10 jaja dobit ćemo 2 kore. Razdvajamo belanca od žumaraca. Obrišemo ruke, pa krenemo da mutimo belanca uz postepeno dodavanje 10 kašika šećera. Kada su belanca skoro umućena, dodajemo 1 kašiku alkoholnog sirćeta. Ono će pomoći da se belance bolje stegnu, a isparit će u toku sušenja. I sad jedan mali trik. Ja ovde imam skrobno brašno, gustin i šesta, kako ko zove. I uzimam 1 kašiku, svuda ovako pa malo pospem i sada ću sve to da umutim. Još ću sve malo da promešam. Ako slučajno nešto po dnu nisam umutila. Gustin će u ovoj kombinaciji pomoći da se kora svuda ravnomerno osuši, da bude stabilnija, a da ostane ipak penasta. Sutradan nećete imati onu šećernu vodicu koja curi iz kore. Uzmemo veliki pleh od rerne, pa u njega stavimo papir za pečenje. Na papir za pečenje stavimo cijelu ovu smesu za koru. Pravit ćemo jednu, pa ćemo je seći po sredini. Uzmemo spatulu i sad svuda ravnomerno razvučemo. Kada sam uzimala pleh, odmah sam uključila rernu da se zagreje na 150 stepeni. 150 stepeni bez ventilatora, bez ičega. Obično zagrevanje koje svi imaju, donji i gornji grejač. Ne idem potpuno do ivica zato što će u toku pečenja kora blago da naraste, pa će tamo da ispuni sve ivice. I sad kad ovako poravnamo i dok sve ovo uradimo, rerna nam se zagrela i koru možemo da nosimo na sušenje. Za fil sipamo 500 ml mleka u šerpu i nosimo na vatru da provri. Dok čekamo da mleko provri, uzmemo vagu, stavimo ovako posudu sa žumancima na nju i razmerimo 90 grama gustina. Ukoliko nemate vagu, evo brojat ćemo ovako pune kašike. 2, 3, 4, 5. Reći ćemo 5 punih uz vrh kašika i dodajem 10 kašika šećera. Količinu šećera naravno možete da stavite po vašem ukusu. I sad dodajem 200 ml mleka. Odmerim prvo ovako u jednu čašu. Sipam preko ovoga i mešam sve zajedno. Ukoliko želite, možete da dodate vanilin šećer ili ekstrakt vanile. Promešamo da nema grudica i to bi bilo to. Malo pre nego što mleko provri, skinete ga sa vatre i sipate polako u žumanca. Zatim idete i operete ovu šerpu. Sada u vlažnu šerpu vraćate ovu cijelu smesu i nosite na vatru da se kuva. Kažu da se namerno sipa u vlažnu šerpu i ceo ovaj postupak se radi kako ne bi bilo grudvica i manje zagorelo. Stavite šerpu na srednju vatru i u početku samo povremeno promešate, a kako se masa bude zagrevala i stezala, tako ćete mešati sve više. Počinje polako da se zgušnjava i sada nemojte da se sklanjate od šporeta. Mešajte malo sporo, pa malo brzo. To bi bilo to. Fil nam je skuvan. Čim skinemo sa vatre, prebacujemo u drugu posudu. Ukoliko ne žurite, možete da ostavite da se hladi i u ovoj šerpi. Kako god da vam je lakše. Preko stavite foliju. Ostavite ovako na stopnoj temperaturi.
Joj bože. Ostavite ovako na sobnoj temperaturi da se hladi. A ako žurite, možete kada je toplo da stavite u frižider, nikako ovako vruće. Kora je gotova. Vreme pečenja je 100 minuta. Sad, pre nego što stavite koru u rernu, otvorite je i pustite sav vazduh vreo da izađe napolje i onda koru stavite da se suši ili peče. Tako se neće odmah uhvatiti ovde gore ona debela korica, pa unutra onda ostane kora onako vlažna i hoće da pušta vodu. Malo ću samo da je odlepim ovako sa strane i da je ostavim da se hladi. Kora se ohladila, skidam papir. Papir skidate polako i pažljivo da vam ne ostanu komadi kore na njemu. Onda je opet ovako okrenete. Trebalo bi da možete sa njom lagano da radite. I sad je sečemo na pola. Ja to sve radim onako otprilike. Ako mi se desi da je neka kora veća, nju ću staviti dole, a ovu manju ću staviti gore. I to je to. Evo samo da pogledam. Tačno. Kada se fil ohladio i skinemo najlon, dodajemo 200 grama omekšalog maslaca. Njega možete odmah direktno da dodate u fil. Ukoliko koristite margarin, njega morate prvo da umutite, pa tek onda da spajate sa filom. Skinemo spatulom sa ivica. Obavezno po dnu još malo promešamo. Opet umutimo mikserom. I sada nam je fil gotov. Posebno mutim 500 ml slatke pavlake. Ovo je biljna prethodno zaslađena, možete da stavite koju god stavljate inače. A umesto slatke pavlake možete da stavite i šlag. Sa šlagom vam je cijela torta dosta mekša. Ovo je gustina koju treba da dobijete. Nemojte da mutite jače, zato što će se onda stegnuti. Ali i onda ako vam se to desi, uspite malo mleka i opet sve umutite. Uzmemo tacnu, stavimo prvu koru, pa nanesemo pola ovog žutog krema. Preko stavljamo iseckane jagode. Količina koju ćete staviti neka bude po vašem izboru. To može da zavisi da li sečete deblje ili tanje, koliko jagoda ste planirali da stavite ili koliko volite. Preko jagoda pola slatke pavlake. Sad od gore druga kora. Nju stavljate obrnuto. Ako je dole ovaj sečeni deo, gore je ovaj što nije sečen. Od gore ostatak ovog krema od žumanaca. Od gore opet jagode. Ovu istu bazu možete da koristite i za bilo koje drugo voće, jer vanila i ove polusušene kore, nazovimo ih tako, odlično se slažu sa bilo kojom vrstom voća. Naseckala ih na knap, neverovatno. I sad od gore ostatak šlaga, tačnije slatke pavlake i torta je gotova. Pošto je torta gotova i završili smo sa mazanjem slatke pavlake, nosimo u frižider dobro da se ohladi. Ukoliko želite, posle vađenja iz frižidera možete da uradite dekoraciju. Kada se kolač ohladio, umutila sam malo običnog šlaga sa mlekom i sada ću od gore uraditi malu dekoraciju. A taman će mi i ovaj šlag osvežiti ovu slatku pavlaku ispod. Torta je gotova, može da se posluži. Samo da vam pokažem do kraja, kako sad videli ste do pola. Evo ga. Torta je uspela, prijatno. Toliko dobra torta da je čak i telefon morao da uzme svoj deo.